Umesto očekivane meč lopte, kada je bilo 30-15, sada Ferrer sa još jednim vrhunskim poenom, sjajan napad ovom kratkom dijagonalom i smeč bez ustezanja, vrlo, vrlo smireno. Ima break loptu broj 3 u ovom setu. Spasava je Đoković šestim asom. Ne znam šta sada... Da li je bio net, ja to nisam čuo i ne znam šta je tačno razlog ponavljanja, da li možda Ferrer nije bio spreman za servis, u svakom slučaju ponovit će Đoković prvi servis. I još jednom prvi servis. Izjednačenje. Odličan slajs, servis, sada je, rekao bih, iznenadio Ferrera koji je očekivao opet servis u backhand i to je ravan kakvom je Đoković često pribegavao, ali evo, posle nekoliko dobrih servisa spasao je break loptu i sada ima prvu meč loptu za treću zastupnu titulu. Uzdah neverice na tribinama, novo izjednačenje, treća dupla greška Đokovića. Uspešan trenerski debi je pred Bekerom, njegov prvi, da tako kažem, pulen, prvi igrač sa kojim radi će osvojiti titulu. Ali ne u ovom poenu, ima dva brejka prednosti, Đoković u drugom setu, odužio se malo ovaj gem. Međutim, nema nekih briga, nema nervoze. Jedino što mu smeta je verovatno što prvi servis nije baš funkcionisao u ovih poslednjih 5-6 minuta. Sada jeste za novu meč loptu treću. I da, to je ono čemu je težio da Ason završi finale i time osigura da će i narednih godinu dana njegovo ime biti kao šampiona i branioca titule u Abu Dhabiju.